kod mene u kući postoji pravilo. Ja se probudim, ujutro ličim uglavnom na čoveka iz lične karte i odmah sebi napravim kafu, da dođem sebi. Tih 10 minuta me niko ne prekida, niko me ne dira, to je mojih 10 minuta i ono uglavnom mi napravi da mi dan bude super do kraja dana i dobijem neku energiju, smirenost, da se nosim sa svakodnevnim problemima i svakodnevnim izazovima. E sad, pošto mi svi kafu podrazumevamo, a ja sam shvatio da to nije baš tako samorazumljiva stvar, ja sam danas doveo jednog čoveka koji se razume u spajanje ukusa, a samim tim i u kafu i možda da vidimo kad koju kafu pijemo u toku dana, nisu sve kafe iste. Ivan je sa mnom danas, šumadijski šef, koji sprema jako dobro klopu i neke stvari koje ćemo posle da testiramo, za koje, kao što vidiš, sam kvalifikovan, ali prvo kafa. Ajde da vidimo, Ivane, kako ti počinješ dan i koja prva kafa se pije ujutru? Isto kao ti. Isto kao ti, isto niko mi ne prilazi otprilike 10-15 minuta. I hvala ti što si me pozvao, jer ovo prvi put da sam u emisiji da kuvam kafu. Obično kuvam neka jela, znaš. Da, obično nešto malo komplikovanije. Ali ujutru želim taj jedan sveden, čist ukus kafe. Eto, ako ujutru piješ, na primjer, ovu strong. Ja pijem strong, evo, to ti je poređali jasno. Poređali smo kao ujutru one lekovi kad se poređaju. Kronologija pa cijela. E, tako onda ujutru pijem strong zato što mi je važno da me neko, da mi pogura dan. Dobro, ovo je zelena, odnosno zelenim piše strong. Jeste. I to je kafa koju ti preporučuješ za prvu jutarnju kafu. Da. Imam novu krilaticu za ovu kafu, strong pre svega. Strong pre svega, bravo. Ajde, ajde onda da spremimo strong pa da ocenimo kakva je kafa u pitanju. Danas, ako nemaš ništa protiv, danas ću ja da kuvam. Iz jednog praktičnog razloga, ja sam domaćin, a onda me ti malo kontrolišeš i koriguješ kao neko ko je profesionalac. Moram da vidim, možda si oženjen. Da se ženim. Da, samo pazi, gledaj sad. Ova ti je kesica otvorena. Moja preporuka jeste gde mi grešimo, što ostavljamo ovako kesice otvorene. Da, naravno. Ona vremenom gubi aromu. Dakle, gledajte ili da kupujete neka manja pakovanja koja možete da kontrolisano trošite ili odmah neku dobru posudu koja onako može fino da se zatvori. Ili ima one štipaljke što se stave ovako da ne gubi aromu. Tako je. Znači, poenta kafe jeste da ne dolazi u dodir sa vazduhom. Tako je i proces, kako su mi objasnili prijatelji iz Don Cafea kad sam išao kod njih u proizvodnju. Dakle, to je jedan potpuno zatvoren proces da zrno kafe do momenta pakovanja ne dolazi uopšte u kontakt sa vazduhom, znači ne gubi ta svoja svojstva i aroma. Da bi bila strong. Ajde, čekaj da ja sipam malo vode. Da bi bila strong i sve ostale, da, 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 da. Da vidimo ovako. Ovako. Meni su zanimljive poruke koje pišu na ovim Don Cafe šoljama. Sreće je kad pustiš sunce u srce, naravno da mogu. Eto, vidiš, to je baš ova letnja. Ali ova moja je sreće kada procvetaš iznutra. Kafe su podeljene na arabiku i robustu. Ako možemo da govorimo u kontekstu ljudi, jer arabika je onako fina, graciozna, osetljiva, tako kreativna, razbija ukuse, dok je, ne znam, robustu bi možda opisao kao onako postojana, čvrsta, snažna, jaka. E, tako su ti nekako oba ta tipa su ti bitne u životu. I u Don Cafeu sedi neko ko meša te kafe i proba non stop da bi odabrao najbolji ukus koji odgovara. Sedi. Da. Sedi osoba koja se bavi, koja je tehnolog, koja je posao, da ne kažem da pije kafu, nego da srče kafu. Da srče, dobro. I tome su mi to pričali, to je jako zanimljivo. Najvažnija stvar, evo mislim, ako mogu nešto da uputim ovako ka gledalcima, jeste da vam kažem, kafa treba da se srče. I to šta god pričali stručnjaci za bonton, ono što kažu stručnjaci koji se bave tehnologijom kafe jeste da kafu treba srkati i to onako što duži srk. I to nije jednostavno. Evo, ja sam vežbao, proveo sam ne znam koliko tamo, 2 sata sa gospođom koja je tehnolog i koja me učila da srčem. Jer u stvari tim srkanjem se ti receptori aktiviraju i ukus aroma se širi. Treba. Znači sad, sad ovako. Znači sad. Oh.
Znači, tako se pije kafa. Tako se pije kafa. Više, ja sam nespreman išao u kafanu pustiš, sve ove godine. Ali znaš da kafa može da razvije, mislim, tokom same termičke obrade, 1000 aroma. Zamisli sad 1000 aroma. Ne znam, u stvari, ko od nas ima toliko sofisticirana, razvijena te receptore nepca da to može da prepozna. Naročito to može se prepozna kada u kafi ima onako priličan procenat arabike, koja jeste ta, ajde tako kažem, kreativnija kafa, u smislu ona može da razvije ukuse cvetne, a različitih aroma. I što je veći procenat arabike u kafi, to je veća mogućnost da vi ti sad osetiš arome u kafi. A ukoliko i vi želite da srčete ovu kafu kod kuće, kao što radimo Ivan i ja danas, idite na naš sajt shopster.com, ukucajte naziv proizvoda ili skenirajte mali QR kod koji se nalazi u dnu naših ekrana ili nas jednostavno pozovite 011 45 45 400. Reci mi ovako, znači, Strong je prva jutarnja kafa, da dođem sebi i da prestanem da ličim na čoveka iz lične karte. Da, evo sad... Šta je sledeće što koristiš u toku dana i kada koristiš? E, sad, rekao sam ti da volim da eksperimentišem kafom. Znači, ja bi sad sa Strongom, ako počinjem dan, koji je onako postojan, išao bi više na te neke mešavine kafe gde možda je dominantnija arabika. Dobro. Onda volim da uzmem blend poput evo momenta. Dobro. I sam kaže naziv moment i u prevodu je ritual. Znači, ovo mi je kafa da nekako uživam u nekim zajedničkim ili svojim ličnim ritualima i nekim novim aromama koje donosi. Znači, ova kafa donosi tu neku svežinu, radost životu, kako bih rekao. Ima tih cvetnih aroma, pokretna je i dakle, za neke posebne momente koje vi želite da podelite ili da sami sa sobom uživate u njima. Ili u nekoj pauzi između sastanaka, dok se pripremam za nove neke nove moje uspehe. I treba da budeš kreativan, na primjer. Da, recimo, znači, inspirativna kafa. Inspirativna, tako je. Tako da, eto, istražujte kafu i mislim da sad imamo puno mogućnosti za to. Don Cafe ima vrlo interesantnu paletu i asortiman. Evo, tu su ove tri kafe koje danas naročito predstavljamo. Onda ove kafe koje su iz zemalja porekla ili single origins kafe za espresso, za filter. Možete da nađete svog omiljenog proizvođača. Predlažem Don Cafe, ali i unutar same određenog brenda vi možete da istražujete puno različitih stvari. Čekam tebe prvi da probaš. Sad čekaj. Zato i pričam sve. Daj mi sekund. Želi si rekla, ostavio bi te još malo da pričaš. Sad se potrudim malo taj crk da izvučeš. I kako se tebi čini sad? Ne znam da li je sad ovo moment da si mi toliko pričao o tome, pa primećujem razliku u odnosu na Strong. I dalje bih ostavio Strong pre za ujutru, pošto mi se sviđa taj nekako, kako bih ti rekao, taj sirovi moment da dolazim sebi. A ovde mi se jako dopada da u toku dana popiješ kafu bez naročite svesti da si popio kafu. Da nekako bude deo glatko nešto da, eto. Pa lepršava je. Ona umiruje i mislim da, evo, ja kao kuvar, ovde bih već ubacivao neke slatkiše. Znači, da nema previše aroma, da je onako jednostavan, možda da ima neke tragove oraha, ali da mi pusti da ja osetim isto ukus kafe. Kafu ne treba zatrpavati ukusima. Mislim, zato sam rekao, treba više da je cenimo. Treba da pustimo, da osetimo arome i da je nekad tretiramo kao, ajde sad da ne kažem obrok, ali kao nešto što... Kao dominantniju stvar. Tako je. Tako da, ja bih propustio uz ovu moment kafu neki jednostavan slatkiš, jako jednostavan, kao što sam rekao, neki suv kolač. Tako da neke jednostavne ukuse da bi ove arome iz arabike koje ima prilično u ovoj kafi mogli da dođu do izražaja. Dobro. Da vidim šta si mi donao tu zelenu kafu, kesu, liči mi. Prvo vidio sam nešto aktiv, piše, izgleda mi na zdravo.
Teo sam da ti pošaljem poruku neku onako, jedan diskretan način. Sofisticirano, dobro. Sofisticirano. Mada, ovo je, ajde kažem, od palete Don Cafea zdravih kafa, zdravog napitka. Ovo je možda najzdravija. Zato što ima u sebi ekstrakt zelene sirove kafe. Dobro. Koji ima mnogo više antioksidanasa u sebi i u stvari ona vam praktično dodatno poboljšava zdravstveno stanje. Ovo ti je jako dobar partner u smislu generalno tvog zdravlja, opšteg zdravstvenog stanja. I isto bih ja ovu kafu preporučio za jutarnje časove. Pred treninge, pred neku fizičku aktivnost. Ako treba da biraš kada da je piješ, ovo ti preporučujem da piješ ujutru. Ili, ne znam, kada ideš, kada ti prestoji neki onako fizički napor, na primjer, da snimaš ceo dan, nešto tako, eto, to. Može, daj onda da probamo i tu treću, Don Cafe Green Active. Da. Piše lepo, moja aktivna jutra sa prirodnim ekstraktom sirove kafe, evo ga ovde. Tako da, da vidimo kakva je sad situacija sa njom. Trebalo bi da su ti se već razvili ti tvoji receptori. Pa vidi, posle tvoje priče, sve i da nisu, ja ne bih smeo da kažem kako se zove da je to tako, ali šalu na stranu, video sam drastičnu razliku između Strong i Moment kafe. Da. I ono što mi se jako dopada je da od danas faktički počinje moje eksperimentisanje sa domaćom kafom, zato što je to nešto što sam onako uglavnom kao podrazumevao i što 99% ljudi podrazumeva, a u stvari nije tako. Tako da, ajde malo da napravimo, kad kažu nije nauka, jeste nauka, prijatelju, i te kakva nauka. Mislim da ova kafa evo već razvija jednu postojanu jako dobru aromu koja mi se sviđa. Ali znaš šta, ti kažem s jedne strane, da ti ne bude neprijatno kad odeš sad u ove bolje barove i kad počne barista da ti priča o tome kakvim aromama, kakve arome ima ta kafa, pa te pita, dobro, kakve ukuse volite. Prosto treba da razvijaš tu kulturu poznavanja kafe. Eto, ja sam tu na nekom putu razvoja i učenja. I mislim da mi lepo ide. I otvara mi neke ideje što se tiče kuvanja. Naprimjer, kafu sve više koristim kada pravim kolače, naročito čokoladni kolač, ovo dajem ti savjet. Postaću ti recept. Čokoladni kolač u koji stavljam kuvanu kafu. Naprimjer, u testo se peče i ona bude stvarno dobije još, a čokolada dobije tu još jaču aromu i bude onako fina tekstura. Upravo se spojio dve moje omiljene stvari. U jedno, a prethodno si mi rekao da treba da vodi računa liniji, nemoj to da radiš. A dobro, to su crne čokolade. Crna čokolada, kako bi ti rekao. To mogu u neograničenim količinama. To možeš u neograničenim količinama. Ajmo da probamo i Green Active. Da. Mislim da smo mi lepo danas prošli kroz priču o kafama. I ovo mi se jako dopada. Kako bi ti pio sad ovu kafu? Ujutru bi pio. Drugačije mi je jako od Stronga. Drugačije je kafa, ali bih i nju ujutru pio. Stari, tačno mešam kako se probudim, Strong ili Green Active. Ništa, onda sad kupuješ više različitih posuda za čuvanje kafe. Nikako da sve sipamo u jednu posudu. I to je još jedna poruka gde mi, u stvari, za pažanje, rekao bih, gde mi podcenjujemo nekada kafu. Znaš, ono, kupio sam sad Strong, pa sam stavio u posudu, pa sam sad kupio Moment, pa sam isto... Kad je usfalilo malo. Da, nisam uopšte ni obraćao pažnju koja je razlika od tome, tako da ja preporučujem da imate posebne posude za kafu, za određeni deo dana i da lepo znate u čemu uživate. Eto, to je to. Šumadijski šefe, moram da ti kažem dve stvari. Prvo, moje eksperimentisanje sa ukusima kafe počinje danas, a druga stvar je, hvala ti mnogo što si došao danas kod mene u emisiju, meni je uvek uživanje kada pričam sa ljudima koji se razumeju u klopu i u piće, kao što vidiš, i stvarno ti hvala puno, danas te se uskoro ponovo vidim. Vidimo se, a umeđu vremenu imaš moje recepte na Instagramu, Šumadijan Šef, pa probaj nešto, možda ta dijeta i uspe, znaš. I da uparimo tvoju klopu sa Don Cafe kafu. Moš, da, pa bit će toga, da, pratite me. A ukoliko i vi želite da uživate ovako i možda i ogovarate komšije, kao smo Ivan i ja danas ogovarali, idite na naš sajt shopster.com i ukucajte naziv proizvoda.
ili nas pozovite 011 45 45 400 ili skenirajte mali QR kod koji se nalazi na dnu naših ekrana i počnite slobodno sa eksperimentisanjem sa ukusima kafe.